Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u novo, vrelo izdanje emisije Vatreno krštenje. Naši gosti su uvek najaktuelnije ličnosti, jer mi pratimo puls naše publike. Večerašnja tema je teška tema. Čak i nama palo teško dok smo vodila razgovor, a sigurni smo da će vas zanimati šta je prava istina. Nakon stravične tragedije koja je potresla Srbiju, ali i ceo region, tragedije u Mladenovcu, mnoga pitanja su se otvorila, a nažalost na neka nikada nećemo dobiti odgovor. Uroš Blažić optužen je da je lišio života 9 osoba, a ranio čak 13. Ekskluzivno u emisiji Vatreno krštenje ugostili smo Uroševog najboljeg prijatelja koji će nam otkriti nove detalje tragedije. U večerašnjoj emisiji naš gost ekskluzivno prvi put je progovorio o užasu i o tome šta je prethodilo tragediji u Mladenovcu, a da on nije mogao ni da pretpostavi. Nakon višemesečne tišine, ekskluzivno u emisiji Vatreno krštenje, Nikola Đorđević. Dobroveče, Nikola. Dobroveče. Dobrodošao u ekskluzivno izdanje emisije Vatreno krštenje. Bolje vas našao. Super, izgledaš, čovječe, tebe hvala. Nema nigde. Nikako da te navatamo. Pa, nikako nešto, baš sam zauzet ovih dana. A do duše nisam tu. Nisi tu? Nisam. Da li ste da si pobegao iz zemlje? Ne. Kako nije? Ne. Pa nisi u zemlji. Pa, što si napustio? Ja da sam pobegao, našli bi me. Da, zapravo ti ne bi ni mogao da pobegao, izađeš iz zemlje. Upravo to. Da. Nisam ja baš tako mali pa da mogu da se sakrijem pa da pobegu. Ajde da vidimo aktuelnosti. Posljednji put publika te je videla u zadruzi. Nakon toga je bilo mnoštvo skandala kroz koje ćemo da prođemo. I uvek se nekako ti nađeš tu u centru. Pa da, ja sam glavno mirođija. Jel da? Ajde da nam kažeš šta se to dešava nakon zadruge? Pa ništa. Čime se baviš? Trenutno pa čujemo neke ljude. Obezbeđenje? Da. Dobro, to je on radio i prije zadruge, čini mi se. Pa da. Da, dobro. Šta ti je donela zadruga? Pa ništa specijalno. U poslu kojem se ja bavim baš i nije toliko zahvalno što sam postao poznat, zato što ljudi s kojima radimo, čuvamo, baš mi nešto ne ide u prilog da mi prilaze ljudi dok sam sa njima, da se slikaju sam. Pa da, pa da. Jer privlačim pažnju, znaš. E pa da, samim tim što si rekao da čuvaš te ozbiljne ljude, mnogi su te povezali i sad sa tragičnim dešavanjima koje su se dogodili, a to je da si bio najbolji prijatelj Uroša Blažića. Pa bili smo dobri. Da. Bili smo dobri, posle ovog incidenta ne i nećemo nikada više biti. Da. Koliko dugo poznaješ Uroša? Pa upoznali smo se prošle godine u junu mjesecu. Jer mnogi su povezivali da ste bili najbolji prijatelji, što znači da ste se od detinjstva družili. Ne. Da, pa treba da kažemo svakako ljudima istinu. Da. Pa svašta. Znate kako, kad je neko u nekoj lošoj situaciji, naši ljudi samo ujedaju, samo napade. Pa sve najgore, onda ništa dobro. Da. Mnoge je potresla ta tragedija i stvarno je užasno. To je strašna tragedija. Jeste, baš je strašno i mnoge je potresla i mnoga pitanja, na mnoga pitanja su prosto dužni odgovor. Da li ti možeš da daš neki odgovor? Da li si ti možda video neke naznake da s tim dečkom nešto nikad, nije u redu? Nikada u životu, stvarno, ja do te večeri, do kad se to desilo, on nikada nije davao te neke naznake. A te večeri? Možeš rekao do te večeri? Ništa. Ja nisam znao. Pa da sam znao, ja bi ga prvi prijavio. Bi? Pa da sam znao da će tako nešto da napravi. Da. Jer to nisu male stvari. A kakav je on ovako bio momak? Karakter na neki osobi? Bio je miran, povučen. Da, to svi kažu miran, povučen, pa onda to je nekako još više... Ja kad sam ga upoznao, on je tu bio s nekim momcima, oni su izlazili, pili. On nije dečko pio alkohol, nije nešto se isticao. Bio je normalno. Da, ali u vašem druženju, zajedno volite motore, biti ste pa tako smo se i upoznali. On dečko nije imao motor, bio je mlađi i onda tu je malo me podsjetio na mene. Ja isto kad sam bio mlađi nisam imao motor i onda sam voleo da pitam, da ovo, da ono. A to ljude generalno smara i onda niko neće ti posveti pažnju. Ajde, ja bio je tad onako delovao mi kao dobar momak, ja sam mu pomogao. Malo smo se vozili motorima. Da. A da li pamtiš neki trenutak sada, na primjer, kada vratiš vreme, za koje si mogao da pomisliš
da je možda to bio neki znak. Nikada ništa, stvarno. Nikada. Ništa. On nikad nije pio alkohola, kamo li probao. Ne vezano za alkohol, nego konkretno za neko afektivno stanje. Ne. Nisi prisustvao nikad kad se potuče s nekim ili nešto? Nikada se u životu nije potukao, koliko ja znam. Da. Da. Mnogi su komentarisali i gledalci će se složiti da je on bio nekako, evo pa i za drugarke mnoge koje su se oglašavale, to ćemo isto da prođemo kroz to, one su komentarisale da je on nekako bio u tvojoj senci i da je imao potrebu da se dokazuje. Da li ti smatraš da je ovaj njegov postupak, užasan postupak, bilo neko dokazivanje nekome? Ne. Ja smatram te za drugarke što su izlazile i davale izjave za njega koje su ga vidjeli možda jednom, eventualno dva puta u životu, da su to čisto uradile zarad medijske pažnje. I jako ružno iskorišćavanje. Evo, konkretno Denise Dame se oglašavala, Viktorija Mitrović, Sofija Una Manić. To su sve bivše drugarke koje su tvrdile da su bile sa njim, da su sad uplašene. Una je normalno rekla i ispričala, to sam baš propratio, da, eto i vi znate da on te večeri bio normalan kao i večeri kad sam ga ja poznala. Da, ona čak rekla da je čak i cigaretu podigao sa poda, tako da, nešto da, je bilo. Da, on je bio fin momak. Da. Bio. A Viktorija i Deniz? Pa one su to više iskoristile zarad medijske pažnje. Evo, koliko je to strašno da neko iskoristi tako tragično? Pa mislim, meni je to stvarno strašno. Da neko na to ide da iz sebe do gura neku medijsku pažnju. Da, Deniz je izjavila da je ona snimala OnlyFans, imala odnose s njim i da ga je jedva izbacila iz stana. Pa dobro, ali ima to na OnlyFans? Pa stvarno ne znam, nisam pretplaćena. Pa izašlo bi u javnost, neko bi izbacio ko je pretplaćena. Da, ima, znači nema. Da, pravo si, ali ona je izjavila da ga je jedva izbacila iz stana i čak da se ostala ugroženo, da je kao jedva sam ostala živa. Pa to su laži, zato što ja znam da je tu više ljudi bilo u tom stanu. Tako da... Pa ti si bio u tom stanu sa Viktorijom, tako je Viktorija rekao. Ja sam otišao odavno. E pa da, vi ste da otišli. Ne, ja sam sam otišao. Aha. Da. Dobro, zato što je Viktorija rekla da ste zajedno otišao. Ne, ja sam sam otišao. Tamo su bili i ostali za drugari. Da. Da, čak ima neki snimak sa Filipom Carim, ali tako i on je bio tu. Tako je, i oni su bili tamo. Da. Tako da ta priča, to ona ga jedva izbacila i to, od toga nema ništa. A što ste radili u tom stanu? Ma ništa, to bili smo na snimanju nekog spota. I posle kao, aj, gde ćemo, šta ćemo da sedimo, ja kad sam posle video tamo, nije mi se baš sviđala ekipa, ja sam otišao. Da. Znači sve su slagale? Da. Jesu? Da. Ono što ti u razgovorima s njim, vi ste imali sigurno neke razgovore, kako se on ponašao u nekim situacijama, evo, i ti sam kažeš kao i mnogi, bio je povučen. To nekako budi još veći strah. Pa ne, on ima potrebe da se... Da se dokazuje da se ističe i to. Ja stvarno nikad ne bih mogao da pretpostavim da je on bio spreman na to da uradi. A da li je, što su mediji pisali da je bio jako iskompleksiran, da je pre bio debeo pa da je pokušavao da smrši? Jeste, ja sam njega upoznao, ali kad je bio on je tad bio već smršao. I on je meni pokazao slike kako je bio debeo. On je imao 150 kila, dečko. Bio je baš gojazan i on je sam uspeo, dečko, i smršao. Tako da ne znam što bi ga posle neko ismejavao i... Naravno, apsolutno, pa i ne treba. Jer sam ja njega upoznao već kao mršavog momka. Ne, misli se na njegov manjak samopouzdanja zbog težine. Možda je neki kompleksi. A dobro, onda je on smršao što bi imao manjak samopouzdanja. Baš zato da su... Zbog neke... Dobro, nije ni važno. Zbog neke istorije, ali... Da, nije ni važno. Čovjek onda bi valjda dobio samopouzdanje kad smrši. Da. Dobro, to znaju najbolje ljudi koji su imali više kilograma, da prosto da budu najljepši na svijetu, opet u ogledalu su nekako, to su neke posledice. A da li je, na primjer, on nekad imao komplekse u poređenju sa tobom? Ne. Nije? Nikada. Nikada nisam osjetio da ima neke komplekse. Vi ste se stalno čuli, jel tako? Ili ste nerazdvojeni? Pa nismo baš nerazdvojeni. A svuda ste išli zajedno, jel tako? Ali bili smo dobri. Da, ti si mu bio jedan od najboljih drugara. Pa da. Ajde, bili smo dobri. Šta je on tebi rekao taj dan? Da li ste se čuli taj dan? Šta je tebi rekao? On je taj dan bio kod njegovih, spremali su slavu. Ja sam bio otišao za inostranstvo, izgubio sam internet, nisam imao ni domete mreže, tako da posle nisam... Ja sam tek tamo kad sam stigao saznao šta sam... To je saznao video u novinama, upalio internet video, 50 poruka koji su mi ljudi slali. Da, zato što su ljudi prvenstvo zvali tebe. Pa jer je on imao sa mnom sliku na Instagramu i onda su ljudi povezali pa su mene zvali. Tako je, jer nemaju koga drugog. Prosto na Instagramu uđeš i odmah vidiš fotografiju. Jasno. Kad smo kod Instagrama, zašto si obrisao sve fotografije sa njim? Pa zato što, kažem vam, bili smo prijatelji. Posle tog događaja i to,
stvarno ne možete ostati prijatelj s nekim koji je mogao to da uradi. Da li te on razočarao kao prijatelj? Jeste. Da li se sad ti sumnjaš u neka svoje drugarstva ili generalno u ljude nakon toga? Pa u dosta ljudi sumnjam. Mislim, ne da bi tako nešto uradili, nego da mi nisu pravi prijatelji. Da. A kako se osjećaš sada, s obzirom da je to uradilo neko? Uvijek nešto mislimo da to se dešava negde napolju, negde tamo nekim drugim ljudima. A onda kad se desi nešto što je veoma blizu, koliko ti to promeni? Pa mene mnogo više promeni, na primjer, da mi izda prijatelj nego da mi izda devojka. Da. To me baš povredi. Jer ja baš ulazim onako svim srcem u prijateljstva i onda me to baš pogodi. A da li je on ikad tebi pominjao neke nasilne scene? Bilo što, da li si ti premotavao film nakon toga? Ja sam baš razmišljao dosta o tome da li je nekad nešto bilo, da li je ukazao, ne, nikad. Stvarno nikad. Znaš što mene zanima? Ja se i ne družim s takvim ljudima koji su nasilni. Da, ti si u zadruzi pokazao kao... Ja sam uvijek bio u nekom normalnom društvu. Da, ali si pokazao... Mi idemo u prirodu, idemo po šumovama, jezerima, vodopadima. Pa da, družimo se, pravimo roštilje i tako to. Da, pokazao si i ostavio si utisak to nekog dobrog dečka, diva sa mekim srcem, tako nekako. Pa ja se u zadruzi čak nisam ni svađao, nisam ništa nešto pretarano ni isticao. Više su bile zanimljive tvoje priče. Pa da. Ja sam ovako dosta živ, da kažemo, napolju, uvek za druženje, za šalu. Ali u zadruzi sa tim ljudima se baš nešto i nisam pronašao, tako da nisam imao potrebe. Mene zanima, koja je bila tvoja reakcija? Eto, ti si se čuo sa njim, sve je bilo u redu, on je bio kući sa svojom porodicom, ti kasnije pogledaš na portalu. Iskreno nisam mogu da verujem da je to. Nisam mogu da verujem, jer su oni prvo pogrešili inicijale, ne znam šta su napisali. I onda kad sam video poslije da je on, stvarno sam baš bio zatečen. Sigurno nisi prvo mogu da veruješ da je on? Nisam mogu da verujem, baš stvarno nisam. A onda opet to je malo mesto? Da, baš malo mesto, baš pakao te večeri. Da li si se čuo sa nekim od njegove porodice? Pa ja sam bio zvao da vidim šta se dešava, ali niko se nije javio i poslije nisam ni forsirao nešto dalje. Da, mnogi su pričali da je njegova porodica i mediji su prenosili da su slavili ipak slavu iako se to dogodilo. Ja to prvi put sad čujem od vas. Mislim, ja u to ne verujem jer ko bi mogao da slavi. Ja znam, mislim, upoznao sam njegove roditelje, bio sam kod njih na slavi. To su divni ljudi, njegova majka je divna žena. Tako da ja mislim da su to čiste laži, da su oni slavi slavu posle tog događaja. Da, to je stvarno monstruozno, da. A sada, s obzirom da si se družio sa Urošem i čak i neke žrtve su bili njegovi drugari ili poznanici, da li si ti poznavao neko od žrtava? Nisam se ja baš nešto tamo družio s tim ljudima. Ne znam ni da se on družio s tim ljudima iz sela. Stvarno ne znam, nisam baš... Mi smo se ovako nekad kad se sretnemo, jer on je živeo vam u Mladenovcu, vam Beograda. I onda eto ja kad sam se vozio motorom, kad idemo Avala, Mladenovac, Trešnja i tako to, mi se nekad sretemo pa se provozimo. Da, pozoveš ga. Da. Jer se mi tu onda svi okupljamo i onda se nađemo negdje, malo se provozimo, odemo nešto, pojedemo i razilazimo se. Bivše zadrugarke također koje su pričale za medije su rekle da si ti čak Urošu našao i posao. I da je on radio u obezbeđenju sa tobom u nekim trenucima. Da li je to istina? Nije. A zašto su onda to rekle? Pa ne, verovatno da bi imala nešto da pričaju. Jer su došle ovdje, nisu znali ništa o njemu, pa da što duže drže kameru na sebi. Da, a što ti misliš sada o tim devojkama? Pa ništa specijalno. Mislim, nismo više ni u kontaktu. Da. Zbog ove priče ili generalno? Pa generalno, udaljili smo. Doduše, ja sam se udaljio generalno od svih ljudi iz Beograda. Slabo se nešto i družimo, zato što danas svi žive neke lažne virtualne živote. Sve rade da bi se svidjeli drugima, a ne sebi, tako da... Moji prijatelji, da kažemo, ljudi s kojima provodim vreme, to su sve stariji ljudi od 40 godina. Ali nisu poznati javnosti? Nisu, normalni ljudi. Ti si se povukao totalno? Pa da. Ko ti je najviše razočarao nakon završetka zadruge? Pa nemam pojma, iskreno nikad o tome nisam ni razmišljao. Ne znam ni ko bi rekao da me razočarao. Nisam, ni ne pratim zadrugu, stvarno. Da, ali imao si nekako... Ja kad sam ulazio u zadrugu, ja sam rekao da sam tri klipa odgledao i ušao u zadrugu. Ja to nikad u životu nisam gledao. Da li je zapravo reality show nešto u čemu si ti pronašao? Ne. Mene, kažem, to mi nije baš dobro donelo. Ne kažem da neće nekom dobro doneti. Ljudi koji se bave javnim poslom može dosta da ih proslavi, kao što i dosta nekih ljudi proslavi. Ali mene ne. Da. Sad da se vratimo kratko... Jer nisam u toj branši. Da. Ja sam se baš bio iznenadio isto. Ja kad sam bio u zadruzi, ja sam stalno razmišljao kako su me ljudi doživeli. I baš kad sam izašao,
Bede rekli mi ljudi da stvarno nije bilo loših komentara i to i onda kad sam čitao baš... Čekaj, trebalo više da pričaš, da se šališ, pošto malo tamo šale ima. Ja sam malo tamo bio i povukao. Znaš što mene zanima, evo tebe su, na primjer, najavili nekako i tako i fizički izgledaš kao neki nabildovani Romeo i ti si tamo bio manji od makovog zrna. Pa nisam se pronašao tamo s tim ljudima. A čekaj, kako ti nije privukla neka djevojka? Kako nije pa bio s Aleksandrom? Pa nisam bio s njom. Pa imah tamo klip da ste se ljubili. Pa ljubili, šta. Pa dobro, kako ti nije? Oni su sad očekivali da ćeš ti cijelu zadrugu da digneš na noge. Pa nisam. Ja iskreno tad nešto ni tražio devojke. Ja sam tad izašao iz veze. Nisam ja ušao u zadrugu da tražim devojke. Niti da se ženim. Pa baš lepo. A hoćeš sad da se ženiš? Pa hoću. Evo da znamo za naše gledalce da si slobodan, je li tako? Nisam. Nisi slobodan? A, ti to najavljuješ nešto? Pa vidit ćemo. Dobro, pa. Ispratit ćemo svakako. Da se vratimo kratko na priču vezano za Važića. Da li ti kao Nikola Đorđević i njegov bivši, jedan od boljih prijatelja, možeš da imaš problem sa zakonom sad samo zato što si bio njegov najbolji drug? Pa ne mogu da imam zato što ja nisam učestvovao u tome, niti sam znao za bilo šta oko toga. Opet rekao sam da sam znao, ja bi ga prvi prijavio. Da. Kad si ulazio u zadrugu i kad te publika uopšte upoznavala u samom startu, ti si nekako bio predstavljen kao bivši dečko Sanje Vučić. Pa da. Sada te negde okarakterišu kao bivši zadrugara, a opet ima i taj najbolji prijatelj Uroša Blažića. Koliko ti to smeta? Pa iskreno, ne dajem nešto mnogo važnosti tome. Nerviralo me, posle sam prestao da dajem važnosti. A da li ti je bilo neprijatno kada je krenula medijska hajka, potraga za Nikolom? Svi mediji su te zvali. Kako nije, ispao sam najgori. Tako je. Ali s tim nisam imao ništa. Pa kako si se ti nosio sa tim situacijama? Pa samo sam se ugasio, nisam nikome ništa odgovarao. Ljudi koji mene poznaju, oni su znali da ja s tim nemam ništa. Mislim, ja sam bio i u policiji, davao izjavu i to. Ja da sam nešto imao s tim, sigurno me ne bi pustili, zadržali bi. Da, ti si u policiji davao izjave, je li tako? Tako je, da. I rekao ste sve kako jeste. Sve kako jeste, pa mislim, sve su oni to i proverili, to je bilo ozbiljno delo. Naravno. Nije to, odem vamo na neko ispitivanje, pa me puste. Bio sam tamo na baš ozbiljnom delu. Da. I koje je bilo, možeš da nam otkriješ neko od pitanja koje su te postavili tamo? Pa bilo se sumnjalo da sam ja bio sa njima, ali mislim, ja sam bio van zemlje, tako da sam ja pokazao ljudima sve. Da, imao si dokaze zapravo za to. Da, naravno. Da. Mislim, posle su oni i videli da nisam bio ja, verovatno. Jer da su videli da sam bio ja, mislim, vi sad imate na svakom ćošku imate kamere. Pa ne bi sad da sad znamo, prosto da je bilo što od toga. Da, upravo to. Dobro, idemo na našu prvu rubriku koju naši gledalci obožavaju. Jedna od. A to je udar sedme sile. Prvi naslov. Nikola Đorđević voli muškarce. Znak pitanja. Cimerka ga ukanalila. To je deo gde Erminja priča sa Filipom Carem. Nešto vezano za to. Ja ne znam kako ona bilo šta može da kaže za mene kad smo se mi upoznali tamo. To su čiste gluposti. Da. To što te povezuju, verovatno zbog Elektra Jelić, što si bio njeno obezbiđenje, pa sad vezano za to. Upravo to. Ja snimio s njom spot, svi kažu sve najgore o meni. A da sam snimio spot sa predsjednikom, niko ne bi rekao, vidi ga ovaj mali, bravo, on će bude predsjednik. Da. Pa zar ne? A čim snimiš nekim spot, da kažemo, koga ljudi ne doživljavaju dobro, odmah si najgori. A ti misliš da je zbog nje takvi komentari? Da. Idemo sljedeće. Omalovažavali su ga zbog kilograma, Nikola mu je pomogao da zaradi novac. To je Viktorija rekla u jednoj emisiji za Blažića. A mislim, to su gluposti. Mi svi i vi s kim se družite, normalno ako nekog poznajete, tu ste s njim, ako mu treba posao, vi znate negdje da imam posao, vi ćete mu reći da ima posao, pomoći ćete. Da, pa normalno ako treba da se pomogne prijatelju uvijek. Pa upravo to. Da li ti smatraš da je on imao neke komplekse? Ja ne, ja to nisam primetio. Kako nisi bilo? Ako ste bili toliko bliski, moraš da znaš koje su mu slabosti, koje su mu kompleksi. Stvarno nisam ništa primetio. Ništa, baš ništa. Ništa, ništa. Jer on, ja kad sam ga upoznao, on je već bio mršav, tako da što bi imao kompleksi. Ne mislim samo na to, mislim i na neke, što se kaže, crne misli. Pa nije, nikad imao. Ja se ne bi ni družio s njim onda. A da li možeš njega da staviš kao osobu koja je pozitivna ili negativna? Pesimista ili optimista? On je bio pozitivan. Pozitivan? Ima pozitivan pogled na svet. Pa da. Znači,
tada. Do tada. Do, da. Da, da, sve to pričamo, vaše druženje pre, da, pre te tragedije. Da. Mnogo se govorilo i o njegovom odnosu sa njegovom porodicom. U kakvom su odnosu oni? Da li je to bila neka mirna, onako, porodična stila? Ja koliko znam, bili su ili... u dobrom odnosu. To je koliko ja znam. Sad niko neće da iznosi neke loše stvari za sebe. Možda da. On mene slagao, možda. Ali ja koliko znam, bili su dobri. On nije živeo sa njima, ali tako? Pa on je živeo sam, da. Uh-huh. U drugom selu, to su bila, koliko sam ja skonto, dva sela, ali jako blizu. Ali blizu, da. Imao je zemlju, obrađivao, radio. Da. Da. Zapravo je fino dete do ovog trenutka. Bio, da. Da. Sljedeći naslov. Nestao Nikola Đorđević. Nakon jezivih pretnji zbog prijateljstva sa teroristom iz Mladenovca, bivši zadrugar pao u očaj. Ma to su čiste gluposti. Ja već sam rekao, ja sam već otišao iz zemlje pre nego što je to uradio. Inače, otišao sam da radim, pošto su mene isto pitali povodom čega. Aha. Otišao sam za inostranstvo. Da, a da li si dobio pretnje zbog Uroša? Pa jesu, kako nisam. Šta su ti pisali ljudi? Pa svašta. Pisali su mi da sam ja ubica, da ovo, da ono. Mislim, to su čiste gluposti. Uh-huh. Kao, jer opet, da ja nešto imam s tim, ja sad ne bih bio ovdje. Pa dobro, ali ne možeš da zamiriš ni tim ljudima koji su s kim Naravno, si takav si, pa onda... To su strašne stvari koje on uradio i šta se desilo. Ljudi su očajni, izgubili su porodicu, tako decu, je. To... Prosto ne možeš ni da zamiriš što su to mislili jer ne znaju naravno, istinu. Naravno, ja, da, naravno. Idemo na sljedeću rubriku koju također naši gledalci obožavaju. To je tvoja komunikacija upravo sa publikom. I kako ćeš ti da odgovoriš na njihove komentare? Sljedeća rubrika YouTube kanaljenje. Lik kaže da misli sve najbolje, a ispljuvao Sanju za sve pare. Ovdje je reč o tvojoj bivšoj devojci, pevačici Sanja. Ja iskreno mislim o njoj sve najbolje i nemam ništa loše da kažem. Da li ste bili u kontaktu nakon raskida i svega? Mislim, nešto sam se ja čuo s njom, ali čestitao sam joj za Euroviziju i tako, ali nismo u kontaktu sada da se družimo i to. Znači, čisto drugarski zapravo. Ja sam čestitao bio Euroviziju i to je to. A mediji su pisali da čak u nekim trenucima si ti hteo da se pomiriš sa njom, pa da si komentarisao njenog dečka, nešto tako bilo. Nisam, stvarno, ja nikad nisam komentarisao njenog dečka. Da, a da li si imao želju da se pomiriš s njom i probao da stupiš u kontakt s njom, kao što su mediji pisali? Ne. Šta je ono što je... Pa mislim, išao bi negdje da, verovatno bi me neko video kad bih išao da se nađem s njom. Pa da je bilo neki nastup je bio njen. Ali tako, pa se ti pojavio na to mesto. A nejasno. Nešto tako je bilo. Šta je ono što je tebi najviše smetalo kada je u pitanju ona? Zbog čega ste rasknuli? Generalno neka njena osobina koja je tebe dovodila do ludila? Pa ne, ja mislim, to je bilo prezasićenje veze i samo smo se rastali. Dobro, evo sada sa ove strane kad gledaš, sad ste okej. Okay, dobro, sad ćeš izrediti. Mislim, okej, okay, ne čujemo se, ali nema zle krvi. Nema zle krvi, zato te i pitam da možeš sada objektivno. Ona je stvarno dobra devojka, što se kaže za kuću, ali ne umem ništa. A šta te nerviralo kod nje? Pa volili smo, eto, tako, imali smo neke svađe, ali to je kao i u svakoj vezi, ništa specijalno. Znači ona voli da se svađa? Pa nije, dobra je ona. Ja sam teža. E da, Sanja je nedavno u rekla da je momku polomila nos glavom. Da li si ti to u svađi? Da, nešto smo se bili, tako... E, si ti taj momak? Mi smo se kao, potučemo se kući i onda dođe baba prekida tuču. Da, a da li ti je glavom udarilo te u nos? Drmnula me bila. Pa to je ona pričala da je to uradila momku, da. Da ti krenula krv na nosi. Ama. Jasno, nije bilo strašno. A ste se često tukli ili? Ma nismo se mi tukli. Dobro. Mi smo se i šale tukli. Da, više kao rvanje. Išli smo bili na boks i onda se potučimo i ona neće da se preda i tako. Jel ti je žao što to nije opstalo? Pa, ne mogu kažem sad da mi je žao, ali tako je kako je. Zato što ti si dosta upoznao tih devojaka iz zadruge i eto sa javne scene. One jeste sa javne scene, ali da li možeš da ih uporediš uopšte? Pa jedna od najboljih devojaka koje sam imao. Mm-hmm. Znači, sigurno da ti je malo krivo. Pa ne mogu da kažem, mislim da mi je krivo, ja bi opet, da kažemo, pokušao nešto da se pomirimo, ali stvarno, jedna od najboljih devojaka. A da li je do tebe zavisi ili do nje, kada je upisnije pomirenje? Pa, nema pomirenja. Da, ali kada bih htio, da li bi zavisilo od nje Zapravo, ili od tebe? Zapravo, ko je kriv za raskid? Ajde tako. Ajde, ja. Ti si krivo, ja, tako. Ja sam bio mlad, htio da budem dobar drug, ispadao loš čovjek. Mm-hmm. I tako. Znači ti si raskinuo sa njom? Loše društvo i onda padneš malo po taj uticaj. Znači ti si raskinuo sa njom? Ne, ona je raskinula sam. Aha, zato što si ti bio loš. Dobro, Mislim,
rastali smo se, obostrano, ajte, sporazno. Dobro, ali dalje nemaš ružne reči. Ne, ništa ružno. Ali iskreno, sad, to je normalna stvar, prosto ljudski je. A kada vidiš neku njenu sliku sa novim dečkom ili tako ne, a ne vidim, bude teško? Ne bude mi teško. Mislim, nisam ni video sam jednom nešto slučajno. Ja stvarno ne pratim ni medije, ni televiziju, ništa. Ono, ako izađe nešto pa mi neko pošalje, pogledam ili nešto zanimljivo. Eto, ovako. A da li možeš da kažeš da je vaša veza bila toksična? A nije, mi smo se slagali. Malo ste se slagali, malo ste se tukli. Ali ovako, iz ljubavi smo se tukli. Ma ne može da izvučiš ništa. Ne mogu da izvučem, pa to ti je. Čovjek bi u policiji pričao tamo za tragediju, ti ćeš za devojku da mu izvučeš nešto. E, pa ali nije bio na vatrenom krštenju. Da. Idemo na sljedeći. Okej, lep, zgodan, ali mutav jako. Pa opet sam to rekao, nisam imao potrebe da se ja bilo kome tamo dokazujem da pričam. Jer sam ja tamo pričao ljudima, oni su ograničeni, ismejavaju me. Jako neupućeni u neke stvari o životu i tako to. Dosta neostvareni. Zapravo ti nisi imao o čemu da razgovaraš sa njim. Pa da, pitaju me neka glupa pitanja, tipa sad vozio motor, pita me koliko ide. Šta koliko ide? Ide 300. Ja mu kažem ide 300, on se smije, kaže avion poleće na 300. Ima motor koji ide 400 na sat. A koji je razlog tvojeg ulaska u zadrugu bio? Pa eto, neka nova avantura. Avantura? Da. Jel ti smeta kada mnogi komentarišu da si glup? Pa ne. Iskreno, ja znam ko sam i šta sam, dođem kući, ja znam šta imam, a šta on ima. Zapravo, on radi obezbeđenje, njegovo je da dela i da bude ćuti, razumeš? Da to je, nema potrebe. Da li tako? Da, tako. Apsolutno, to je u opisu posla. Mislim, generalno, ljudi iz obezbeđenja uopšte treba da spreče, da ne dođe do problema. Da. Pa da. Znači, nema šta da onda uzme to kada se svađa. A ne da ga ja izazivam, da se ja svađam s ljudima koji... Tako, bude još veći problem. Da, pa upravo je, nema potrebe šta. Apsolutno, da, slažem se. Sljedeći. Ovaj izgleda voli i žene i muške. Evo, neko je primetio to. Ne. Samo žene. Opet zbog elektrealita. Pa eto. Verovatno. Aj sad da kažemo našim gledalcima koje to zanima. Da li si nekada imao nešto sa elektromerom? Nikad u životu. To je samo sa ženama. A zašto ljudi to misle? Konkretno to za elektru. Da si bio sa njom. Pa nemam pojma. Možda zato što si više navrate bio snimljen s njom, kao njeno obezbeđenje, pa uvek si tu negde uz nju, a ona ima taj smisao za humor. Nikad u životu. Nikad ništa u životu nisam imao sa muškarcima. A da li ti možeš za elektru da kažeš, kao njen prijatelj, da je dobra riba? Pa ja iskreno ne volim to, tako da ne mogu ništa da kažem. Da. Ja nju ovako gotim, poštujem kao prijatelja čoveka, ali... U tom pogledu ne mogu da je komentarišem. Da. Ne voliš to u smislu trans... Da, ne volim. Dobro. Rekao si da ne pratiš toliko zadrugu, ali kako si bio učesnik. Mene zanima ko od tadašnjih, eto, tvojih cimera, za koga smatraš da je najviše bio željan slave? Pa ne, stvarno ne znam. Ti komentatori glavni, ajde. Pa ko, ajde, imenuj nekoga. Pa ne znam, eto ta Ermina što me prozivala. Da, dobro, sad si se uhvatila da smo to rekli. Moram da te pitam vezano za Kristijana Golubovića. Ti si u zadruzi obarao ruke sa njim i ostao. I čak su te izvali mali Kristijan. Vezano za to. To je bila šala. Zato što sam imao priče i to, pa je onda išla šala na tu temu. Kako je tvoje mišljenje o Kristijanu Goluboviću sada? Pa mislim, ne družimo se sad, mi ne čujemo se privatno, ali zanimljiv čovjek, eto. To mogu reći. Zanimljiv čovjek, prošao dosta. Pa mnogo si rekao da je tebi... I te priče, da li bile istinite ili ne, opet su zanimljive. I ima nešto, drži pažnju. E pa za sve koji niste gledali, naša emisija Vatreno krštenje prva na YouTube kanalu Hype televizije. Možete pogledati emisiju sa Kristijanom Golubovićem. Ono što mene zanima jeste, da li ti lažeš kad pričaš priče kao Kristijan Golubović? Pa ja generalno sve što ispričam mogu i da dokažem. A da, ali oni za njega kažu da stalno laže. Da li ti tako isto lažeš? On kaže isto da ima dokaze za sve. Ja kažem, ja mogu da dokažem sve. A i on kaže da može dokažem. O, dobro, onda ne laže. A misliš da Kristijan ne može da dokaže svoje priče? Ne znam. To je njegovo. Da li može ili ne može. Aha, dobro. Tražite mu da dokaže, pa ćemo da vidimo. On kaže, čovjek, bio nam u emisiji i rekao imam za sve što pričam, imam dokaze. Pa dobro, nek pokaže. Mogu ja da pokažem. A kako komentarišeš te ljude koji govore da ti lažeš? Pa nikako, šta imam s njima da se ubeđujem, da im dokazujem. Ja znam za sebe ko sam i šta sam, ali tako, kao i vi, sad vama neko da dođe. Nikad neće neko ko je bolji od vas doći i reći nešto loše, nego uvek neko ko je gori ispod vas. Zato što nema nikako drugačije kako da se pokaže, pa mora vas da spusti da bi sebe nekako uzdigao, da bi na sebe privukao pažnju. Da.
Vezano za tvoje učešće u zadruzi, nakon zadruge, da li si ostao u kontaktu sa nekim? Sa Mišelom Gvozdenovićem. S njim sam ono ostao najviše nešto u kontaktu. Tako da, a čujem se povremeno, s nekim se čujem. Vidio sam sa Anom Bulatović, baš kad sam bio nešto u Kragujevcu i tako. A da li si imao nešto sa nekim zadrugarkama? Ne. Ne? Ne. Ništa, to što se pričalo da si bio u kontaktu? Ne. Pa dobro, ljudi pričaju svašta. Da. A povezujete se svakom drugom? Pa dobro, izađem u grad, oni me slikaju, popijeli piće, odmah sve najgore. Da. Kada bi mogao sada da vratiš vreme, da li bi se vratio u zadrugu? Da li bi uopšte pristao da budeš deo toga? Ne bi. Ne zato što ja kažem da je to nešto loše, nego meni za moj posao čime se ja bavim, meni nije donalo dobro. Generalno ti nije dobro donalo ili samo za posao? Pa generalno za posao i tako. Da, ne bi se odlučio na taj korak? Ne bi. Da li smatraš da posle zadruge da te ljudi više ne shvataju ozbiljno? Da. Zato što tamo u zadruzi ljudi dosta pokažu neke svoje strane osobine i onda to odmah karakterišu kao zadrugar. Da, jer a to loše? Pa meni jeste. Ajde, daj mi neki sinonim. Zadrugar znači šta? Pa ljudi željni pažnje koji su ušli tamo, što se kaže, prodaju dušu đavolu. Da li si ti prodao dušu? Nisam. Ja sam bio ono što ja sam. Bio sam normalan. Nisam se nešto svađao s ljudima. A sada da dobiješ ponovo da uđeš u elitu, da li bi to uradio? Ne bi. Ni za šta? Ne bi. A za neke baš dobre parice? Ne bi. Ne. Kaži mi, da li si imao bolju prođu kod devojaka pre zadruge ili posle? Pa opet, kao i ljudi što te doživljavaju loše, tako i devojke. Znači, bolje je bilo pre zadruge? Bolje je bilo pre. Kako? Posle zadruge, pa popularnost, pa... Pa da, bolje je bilo pre. Bolje je bilo pre. Mislim, zavisi kad gledaš koji sloj devojaka, koji sloj društva. Znači, definitivno možeš da kažeš da je zadruga... Da kažemo, neki ozbiljniji sloj ljudi, devojaka, baš ti ne doživljavaju. One koje ne gledaju zadruge. Pa da, kad čuju zadrugar baš... Da, znači ti definitivno možeš da kažeš da je zadruga za tebe bila greška. Za mene da, za nekog je bila najbolja, za mene nije. A kako komentariš, eto, imaš loše iskustvo vezano za zadrugu, ne bi ga ponovio, kako komentariš sad ovo što je usledilo, vezano i za Uroša Blažića i sve to, kako misliš da se opereš? Pa šta, što bih se ja uopšte bilo od čega pravo kad ja nemam ništa s tim, niti sam kriv. Ne, mislim na krivicu, mislim na naslove, mislim na povezivanje. Naravno, loše mi je donelo u tom nekom trenutku, ali opet ja nemam ništa s tim, opet sam pokazao da... Zato nam je drago da si došao ekskluzivno kod nas u emisiju prvi put. Nakon svega toga se pojavio pred kamerama da jasno kaže čovjek da nema više, da nema ništa zapravo s tim. Pa da, pustio sam malo dok sve prođe. Tako je, pa tako i treba. Jer možda bi rekao nešto što ne misliš pa se loše protumači, a sad ti se sve lepo staložilo. Hvala ti što si došao baš kod nas. Hvala vama što ste me zvali. Idemo na poslednju rubriku, a to je Vatrena stihija. Da li si bisexualac? Ne. Da li si ikada pružao seksualne usluge za novac? Ne. Da li je Blažiću uzor bio Kristijan Golubović? Ne. Da li si vozio Blažića u noći masakra? Ne. I posljednje pitanje. Da li postoji nešto što si prećutao o tragediji? Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vam što ste me zvali. Bilo nam je zadovoljstvo. Nadam se, nije bila tako prijatna tema, ali nadam se da je tebi bilo prijatno u našem društvu. Pa jest. Ja sam izgorao. Uf, baš. Hvala ti puno. Hvala.